Sastanak Stelantisa i predsednika Aleksandra Vučića održan je u zgradi Generalnog sekretarijata predsednika Republike. Potpisan je ugovor sa kompanijom Stelantisa, direktor Carlos Tavares je rekao da je počastvovan što je danas u Srbiji, gde može da najavi ugovor sa Srbijom, koji podrazumeva kretanje napred. Obratio se i predsednik Srbije koji je rekao da će pokušati da objasni koliko je ovaj dan važan za Srbiju. Počinjemo potpuno novu eru u investicijama u našu zemlju i potpuno novu eru u našem ponašanju u budućnosti. Dakle, ono što smo mi danas dogovorili sa Stelantisom, za ljude koji ne znaju, reč je o spoju od početka 2021. godine tri osnovna proizvođača, dakle to su Fiat, Peugeot i Chrysler, dakle italijanski, francuski i američki. Naravno, tu imate i Citroen i Opel i mnoge druge automobile, Alfa Romeo i neverovatne modele Stellantis ima u svom portfoliju, ali želim samo da vam kažem da i ono što je rekao gospodin Tavares, govoreći o električnim vozilima, da ta nova era za nas počinje od danas. Mi smo danas potpisali dogovor o finansiranju električnog automobila koji će se proizvoditi u Kragujevcu i mi verujemo da će sad ide period tranzicioni do kraja 2023. dakle godinu i po dana. Već od početka 2024. idemo sa proizvodnjom jednog modela koji će biti na više, u više fabrika proizvođena, sa našim modelom u trećem kvartalu 2024. godine, što će biti neverovatno, rekao bih, prilika za Srbiju da može da se pohvali da ima proizvođača, tako renomiranog proizvođača električnih automobila. Stellantis je jedan od najveća četiri proizvođača automobila u svetu. Ukupno 190 miliona evra je vrednost ove investicije. Srbija daje 48 miliona evra. Za nas je to važno zbog Kragujevca, cele Šumadije, ali i Srbije. Nije više pitanje koliko ćemo zaposlenih imati, već kakvu vrednost pravimo, koliki je rast BDP-a, istakao je Vučić. Stellantis će do 2030. imati nešto manje od 80 ili 100 novih modela u celom svetu. Onda vam je potpuno jasno kakva se revolucija priprema na tržištu. Ponosan sam na naše ljude, uključujući i fabriku u Srbiji. Apsolutno sve se menja u autoindustriji, ali sam veoma srećan jer znam da su naši ljudi spremni, zaključio je Vučić. Kaže da je kompanija ovladala tehnologijom i najavljuje nova električna vozila. Podsećamo, premijerka Ana Brnabić je početkom godine izrazila uverenje da će kompanija Fiat, koju posjeduje upravo Stellantis, ostati u Srbiji i u narednom periodu. U fabrici Fiat Chrysler automobili Srbija bilo je svojevrsnih problema u proteklom periodu, pre svega zbog nedostatka delova, zato je proizvodnja morala da staje u više navrata. Ipak, već duže vreme u javnosti se pominje da bi Fiat u Srbiji mogao da pokrene proizvodnju novog modela automobila. S druge strane, treba pomenuti da su radnici Fiata u Srbiji ove godine radili veoma malo. Zaključno sa 17. februarom radili su svega 7 dana. Ali sredinom aprila su mediji izvestili kako se radnici vraćaju na posao sa plaćenog odsustva na koje su otišli u martu.